Na vrh brda vrba mrda, riba ribi grize rep. Vuci si ti ovce bleje, al je ovaj život lep. Volim pesmu na bla bla bla, koja nikog ne dira. Najlepše je kad smo sami, sve ti dam i sve mi daš. A kao kocka od šećera, slatka lutka, jutros otišla. I sve mi ovih dana kao bajka izgleda, ko voz bez voznog reda i bez putnika. Pomera se zemlja, gubim tlo pod nogama. Kupio sam jednu kartu do meseca. Preko reke pa u šumu, a u šumi leži zev. Ti si mala pepelica, peci, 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 pec. Snežana je jedna bila, a patuljaka je šest. Svako svoju gumu žvaće, mama pa da bude svest. A kao kocka od šećera, slatka lutka, jutros otišla. I sve mi ovih dana kao bajka izgleda, ko voz bez voznog reda i bez putnika. Pomera se zemlja, gubim tlo pod nogama. Kupio sam jednu kartu do meseca. Evo nas opet na skijenju. Gdje smo sada, Luki? Na goru! Ne, na gotovo! Na gondoli smo, okej, mi smo na gondoli. Ko je ono napad ispred nas? Ko je ono mama ispred? Htio spasti na sebe. Evo Milošević na stazi. Leo desno! Tako je. Leo desno. Vidi kako mama ide, tako i ti. Juhu, ko je pao? Ko je pao, yeah! Leo desno. Juhu! Ja! Može. Luki, gdje si sada? Skiješ se, a? Ne znam, nešto si baš daleko otišao. Vidi ovo koliko je ovo opasna staza, opasna staza, ajde. A? Pa ne znam šta je tu, puno snega ima, bacili su puno snega. Ajde. Leo desno. Nema skačiš jebot. Tako, skreni. To, skreći malo. Bravo, skreći.
Ovo je opasno sve. Ti ideš ko lud. U redu, nije toliko. Ti baš voziš ko lud. Okej. Skroz davde. Ovo ću neku baciti. Okej, ajde idi. Polako, nemoj se trkati s nikim. Nemoj se trkati, ajde. Jek, ne moram. Kupteri, ali on ide. Izvali. Gdje si se spustio to? A? Ajde sad pribaci napred skije. Možda prebaciš napred, ovako dole. A? Momak se vrši s skijem, vidi. Okej. Gdje si? Ko je to? Šta si bio? U skijenju, a? Neće da priča više, vidio, a? Nema više. Nema, šta ste, a gdje ste otišli to? Gdje ste sad? Mi na goru, evo, posljednji dan. 5 dana je bilo, ali nije bilo baš tako dobro, ali nema veze, mi smo ipak iskoristili sve vreme da se skijemo. Išao svaki dan je skijemo. Ej, mama, vidi kako je ovo žuto tamo. Mnogo lepo. Kako je lepo. Vozi. To! Slikamo. Sonic, ajde, slikao sam, može. Vozi. To, vozi. Nemoj brzo da voziš, molim. Sad slika, nemoj brzo da voziš. Brate, koja debljina. Pati.
Dva noge malo ti se odmori. A? Vidi mamu. O, vidi mamu. Vidi mamu, je. Kako mama? Mama dobro ide, baš dobro ide. Vidi ti nju kako levo desno, a? Nitko ne radi bolje nego tebe? Mama? Šta ti radite? Vodi, nemoj se trkaš s mamom. I opet. Ovo je, op, kako ti to voziš tu, bravo? Šta se može sada? Samo seko, nemoj da voziš. Evo mama se gore muči, ovo je užasna staza. Jako zajebana staza, ali mama ide. Ide Danijela, to Danijela ide! To Danijela ide, what? Ne mogu da vidim ulicu kao što je Skadarska. Ne mogu da čujem muziku kao što je Mađarska. Ne mogu da shvatim obalu kao što je Jadranska. Tamo nema više nikoga kao što smo ti i ja. Samo dva prozora kao dva ponora vode do dna. Ne mogu da pijem rakiju kao što je čačanska. Ne mogu da volim čaršiju kao što je makarska. Ne mogu da shvatim podelu kao što je balkanska. Tamo nema više nikoga kao što smo ti i ja. Samo suprotnosti.